kako čovjek gazi liniju. Gledaj. Nema kontrole. Mislim, realno nema šta ni da krijemo, možda bude kontrole, ali samo se gubi vrijeme bez veze i... Stali smo na pauzu, napravimo pola sata. Stali smo na ovaj parking Himle. Jedno sat vremena prije Göteborga. Taman. Jedno 3 sata od luke, taman bude kako treba, ne umoriš se mnogo, a veliki je parking uvijek mjesto. Malo da vidimo, da prošetamo do prodavnice, možda da kupimo neki slatkiš, nešto da pojedemo, ali mu radi hladnjača, Bože sačuvaj. Vrijeme je ekstra, 16 stepeni je na polju, a novembar u Švedskoj. Nevjerovatno lepo. Da vidite vi koliki je to parking. I skoro uvijek ima mjesta. I sad trebalo bi da je bezbedan, da neće da vas pokradu jer se plaća. Da li 120 kruna za 24 sata. Ali u ovoj Švedskoj više ništa nije sigurno, čak ni kad platiš. Ajde probamo ovaj kolač. Koštao mi je 4,67 centi. Što znam, 240 grama kaže. Taman. Taman za danas. Oho. Vidi. Evo. Kako izgleda lijepo. Da li je kao oni kolači prije što nam je majka pravila. Mislim da su ovaj kokos uvezli negdje sa severnog pola. Gdje nema kokosa jebote. Šta je ovo, brate? Kao karton da sam zagrizao. Ovdje je mojih 4,67 centi. Ali sad kad sam kupio nema odustajanja. U Švedskoj inače nema puno ovako velikih parkinga. Sve su to uglavnom manji parkinzi, ali ima dosta parkinga pored puta. Sad ono kao proširenje, ti tu možeš stati, ali je poprilično nezgodno za spavanje. Jer ono prolaze drugi kamioni, trese, udara, katastrofa. Na kraju krajeva može neko i da te zakači. Mislim, može svugdje neko da te zakači, ali tu je baš ono veća verovatnoća. Ali nije da ja nisam spavao i na takvim parkinzima, nekad jednostavno moraš. A sad idemo gore, koliko sam ja vidio ovaj parking, idem je Rasta u Švedskoj. Oni imaju popriličan broj tih parkinga, neki su manji, neki su veći. I ovaj ovdje što sam bio je Rastin parking, to je neka firma njihova švedska. I sad uglavnom na tim parkingima si bezbedno platiš 120, 130 kruna koliko bude parking. I znam da uveče šeta oni likovi iz obezbeđenja. Ne šetaju, vozaju se.
Sad ne vjerujem ja da oni šta mogu protiv lopova, oni su tu uglavnom da ti napišu kaznu ako nisi platio parking. Ali ajde opet prođe pa možda se uplaši, možda znaju da obilaze pa ne dolaze tu. A inače ovaj deo do Göteborga je poprilično nezgodan što se tiče lopovije. I to uglavnom nisu Šveđani, to su ovi došljaci, imigranti. Meni su tu rezali ceradu par puta dok sam bio u staroj firmi, kad spavaš tako na nekom parkingu pored. Ali što se tiče toga, isto tako su mi rezali ceradu i u luci u Trelleborgu, gdje imaš tipa 300 kamiona parkiran uveče, isto obilaze ti iz obezbeđenja. Oni naravno gledaju samo hoćeš platiti parking, njih otprilike ništa drugo ne zanima. Niti se probudiš ujutro cerada i gledaju šta vučeš. I to, znači tu samo kamioni dolaze, nema tu ko drugi da dođu. To mi se dešavalo i u ovoj firmi, i u prethodnoj firmi. I nije samo meni, mnogima se dešavalo. Pa nekako letos smo spavali u ništa, kako se kaže. Baš u gradu i ima kao neki zemljani parking. Spavali nas trojica, svoje trojice ujutro isak se radi. Nije to sad mnogo, to je napravio onaj smiley. Nije to velika šteta, ali je šteta opet, treba to okrpiti, treba. Ulazi voda tu, ako vučeš nešto pa ne smije da ulazi voda, onda ne možeš da tovariš. Sve to vuče svoje. Ovo nam je treći dan putovanja iz Hrvatske. I eto, prvi dan sam snimio, juče sam pokušao nešto da snimim, ali me tehnika toliko ubi, nemam taj mikrofon i jako mi je teško da napravim zvuk da bude kako treba, jer ja u principu snimam sa telefonima. Imam neku kameru, ali jako sam nezadovoljan sa kamerom. Nešto nije mi kako treba. Duše nisu neke ni pare, koštala je 100 €. Ali bi trebalo da bude bolja i fali mi da mogu da kupim neke stvari. Da mogu da pričvrstim na staklo i bilo gde, ali jako je nemoguće naći te stvari. A obično sam po Poljskoj sve ove kamionske kao prodavnice na tim pumpama i na svemu, sve bez veze neke gluposti. Ne možeš jednostavno da nađeš prave stvari. Čak jutros razmišljam otići u Švedsku da kupim u Trelleborgu dole, da probam da kupim mikrofon ili nešto da mikrofon i još nešto za kameru da mogu da je učvrstim. Ma nema ništa, u principu ima svega, ali sve se mora naručiti online. Prodavnici jako malo stvari ima, tako da sad nešto pokušavam opet sa 2 telefona, ali ne vredi ništa, moram skupiti pare, a dobri mikrofoni su skupi. I dobre kamere su skupe, gledao sam čoveče 600 €. Odakle je meni 600 €, pa ne zarađujem ja toliko para. Od YouTube-a naravno, ovo ostalo mi se baš ne upucava ovo. Nešto je lepo vidjeti da jednom gužva nije u ovoj traci nego u kontra smjeru. Mislim, ne želim ja njima ljudima da je gužva, nego jednostavno mnogo je lepo kad nije kod mene gužva. Ovdje u kontra smjeru već ljudi voze 20-30 sat, samo što ne stanu. Ali dobro, veliki grad, puno ljudi radi ovdje, a živi van njega. Samo naša je sreća što mi idemo u Göteborg. Kad svi beže iz Göteborga, ja idem u njega. Uvijek sam bio na ovom. Kako su
Šveđani napravili nadvožnjak, pa kako su rešili za stupove. Pametno, pametno. Jaj, kako čovjek gazi liniju. Gledaj. Šta radi? Vidi. Poligrao s linijom. Gle. Mi bi sad ovdje trebali da idemo u srednju traku. Nešto poči kod nas, mi na 70. Pa dobro, neće, ne bi trebalo da bude nekog velikog zastoja ovdje. Vidiš, evo je i ovdje gužva. Kako su ovi sporo. Gledajte, sad ja trebao da idem u ovu traku. Desno. Ali neću, ostajem u srednjoj traci. Da ne bi posle. Jer se moram prestrajavati za 1-3 km. Neka me ovdje pametnije. Čovječe, ne osvijetlim ovaj geto. Gledaj ti svetala ovdje. Mislim, evo ga, stigli smo na after. Ko želi da ga čestita, što se kaže, srećan after svima koji slave, pa i meni. Hoćemo li to stati? Bog te vas. Ali dobro, opet jeste gužva, ali nekako se ide, nije sada se ide mnogo brzo, ali se ide, ne stoji se. Da vozim 50 treba. 45. Samo što ne stane. Je li moguće? Ja bi trebao da se odvojim, valjda će neko da me pusti da se uključim. Evo, pušta me ovaj, ali ovaj nešto. Nešto usporio. Zahvalim čovjeku. Desno, levi, desni. Stvarno su ovi Švedi, što se tiče kulture u saobraćaju, stvarno priča za sebe. Uvijek ćete pustiti, nema nervoze, nema bahatosti, nema ludila, kao kod nas doli. Valjda zato i volim da radim ovu Skandinaviju, jer svi su takvi. I kad god sam htio da menjam firmu, prvo pitanje je bilo, ili radite Skandinaviju? Ne radite? Ništa. Vidimo se drugom priliku. Kad bude počeli da radite Skandinaviju, može. I onda dođe sneg, dođe led, i onda ja sam sebi skidam sve s nebesa, ljut, nervozan, neću više da izdržim ovu zimu, neću više da vozim zimu. I eto tako već 5-6 godina za red. Šta li se ovdje događa? Šta su svi u ovoj traci, ja idem ovdje? Nešto to nije kako treba. Nešto to nije kako treba. Aha, to je znači. Znači ja sam sad ispao pokvarena jajarica mala jer sam obišao ovoliku kolonu.
Zaplatio sam, šta ću? Nisam znao. Ja mislim da prvi put idem iz Göteborga na E20 gore prema Stockholmu. Prvi put. Tako da ljudi oprostite, nisam namjerno hteo da vas tako obiđem. Bog te mazao koliki ovaj Göteborg nikad izaći. Tako, platio sam parking. To me zadovoljstvo koštalo 130 kruna. Ali evo dobio sam džaba tuš i 50 kruna mogu da potrošim u restoranu ovamo. Što se tiče tuširanja, sad je zauzeto. Morat ću da odem kasnije. A što se tiče restorana, ne mogu, stvarno me mrzi. Tako da ću večeras sjesti u kabini. A da pitaj da li ću jesti, nisam nešto ni za to raspoložen. Mislim da ću malo da se bacim na editovanje videa. I poslije toga spavanje. Ili ću da gledam neki film. Ili seriju. Bolje da gledam seriju. Ništa, to je to. Vidimo se u sljedećem klipu. Budite mi dobri. Zapratite kanal, komentarišite, lajkujte. Šta da vam kažem? Meni mnogo znači, a vama je ono samo jedan klik.